dobar dan predraže, novi dan ova sreća, neko manja, neko veća, glodar beli sreću deli. U areni je bilo vrelo, Partizan je odigrao ono što je odigrao, nažalost nismo prošli dalje, ali ova utakmica će biti upamćena po tome što su posetili dva velika asa, ex-jugoslovenske, a potom i hrvatske, a zatim i, usudio bi se reći, američke košarke, Dino Rađe i Toni Kukoč. A povod je bio prezentacija onog Tonijevog filma Magnificent Seven. E sad, šta je tu zanimljivo? Zanimljivo je da je jedan deo arene skandirao i pozdravio aplauzom, dok je drugi deo arene to dočekao sa negodovanjem. Ti imaš neke insajderske informacije, reci mi kako je bilo u areni. Pa, znaš šta, samo molim te ako bi mogli, pazi, pošto je ovo poslednji meč Partizana u ovoj sezoni u toj Ligi Evrope, kako se zove, samo bi malo pre nego što kažemo za ovaj incident koji se desi, rekao neke zanimljivosti za ovogodišnji nastup Partizana, a i Zvezde. Prvo, Zvezda i Partizan nisu uspeli da obezbede svoje mesto u 10, pazi, u prvih 10, jer ranije se jurilo mesto u prvih 8, ove godine se povećalo na prvih 10 zato što nije bilo ruskih klubova, pa se malo promenio sistem. Znači, Zvezda i Partizan su pokupovali po 5-6 Amerikanaca, crnih igrača, za debele pare. S druge strane, vrlo je zanimljivo da postoji podatak da su Zvezda i Partizan bili najposećeniji domaćin u ovome takmičenju, gde je, na primjer, kod Partizana sve vreme bila rasprodata arena. Na ovoj poslednjoj utakmici, koja ništa nije odlučivala rezultatski, bilo je 19.000 ljudi. Koliko, ne znam da li pratiš, da na fudbalske utakmice tog Partizana dođe, na primjer, 1.500-2.000 ljudi. Tako da mi imamo neki fenomen u Evropi da nam je poseta košarkaškim utakmicama veća nego fudbalska. E, oba tima, i Zvezda i Partizan, su uspeli nekako da uđu u Ligu Evrope zahvaljujući parama koje dobijaju od Oskara i koji im je dao pare da, da bi bilo ovde igara i hleba, znači da bi se narod veselio da smo mi sada u Evropi, da smo tu negde. I onda smo, kažem sada, i za Zvezdu i za Partizan doživeli ajde za Partizan da kažem neuspeha, za Zvezdu čak i blamažu, ili je Zvezda u zadnjem kolu izgubila valjda sa 50, sa 45 razlike, 100 prema 55, što je najubedljiviji Zvezdin poraz u istoriji igranja tih međunarodnih utakmica, znači jedna blamaža. Znači, dva tima koje su skrljala pare za ove sve crnce, nisu uspeli u 10 prvih da dođu. Onda što je meni, ja verujem da, ajde da ne ispadnem tako nepismen i zaostao čoveka, jesam, ja sam video kartu, lično sam video kartu koji mi poznanik, ajde da kažem, poslao, koji je malo ovako, da kažem, čovjek bogatiji, i to dosta bogatiji, i on mi je pokazao kartu kad je igrala, pravo da ti kažem, ja mislim Partizan da je igrao, ali isto je tako i kod Zvezde, i on je imao kartu za parter tamo, znači onaj drugi red, i cena na karti je 300.000 dinara. Ne znam da li si me dobro čuo, 300.000 dinara je bila karta, znači to je negde koliko, 2.500 ili više evra je bila karta. I onda šta smo imali u ovoj sezoni? Imali smo jedno krljanje državnih para u crnce koji su došli, i težak neuspeh, slično kao što smo doživjeli u fudbalu, da ni jedan klub nije uspeo da nam pobedi bilo koga, i da je Zvezda izgubila sve moguće utakmice i zadnja bila na tabeli, jedno igrala nerešeno kući. I ovde u košarci, pored toga što je Partizan, ako ćemo ruku na srce, imao nekoliko odličnih utakmica, i Zvezda, međutim na kraju saberi oduzmi kad se gleda rezultat, oni su pukli. S druge strane, sad idemo, pre nego što kažemo ovo finale
što je bilo, da kažem, kao zadnja utakmica gde su Kukoč i Rađa bili, sada se dešava, sad kako je bilo navijanje, pazi, svi kažu, pazi, ja sam na primjer zvezdaš, pa ovi zvezdaši koji su, ajde, tradicionalno tako antigrobarski opredeljeni, oni kažu da su navijači Partizana izuzetni bili tokom godine, izuzetno glasni, izuzetno organizovani, i čak ovi u Evropi tvrde da je to bila najžešća ekipa navijača, znači Partizanovi u ovoj sezoni. E, onda imamo drugu priču, da Partizan je klub, za razliku od Zvezde, gde su vođe navijača uspele da smire navijače i da se nikada ne skandira protiv predsjednika, ovi u Partizanu to nisu uspjeli, iako je, pazi, predsjednik Partizana je član rukovodstva SNS-a i predsjednik Zvezda je član rukovodstva SNS-a, tu dileme nema. Međutim, ovi navijači Partizana su se nekako otrgli i skandirali su pogrdno predsjedniku sve vreme. Zato su oni izgubili glavnog sponzora, Telekom Srbija, državnu firmu, koji im je otkazao sponzorstvo u sred takmičenja. Saberi oduzmi, ti vidiš da Oskar izuzetno mrzi Partizan, a izuzetno voli Zvezdu, ali to ide u neke ekstreme. I to ovi navijači prepoznaju, apsolutno prepoznaju, i zato ovi zvezdini ćute i ne bune se, jer je Oskar tu da im finansira i da ih maže lovom, a ovi Partizanovi, znači, su bili protiv. I sada na ovoj poslednjoj utakmici je bio incident, sad ti pričam priču, ajde, to piše u novinama, ali ja ti pričam priču od mog izuzetno bliskog prijatelja koji je bio na utakmici, znači pričam i sa terena. Znači, po njegovoj proceni otprilike jedno 80% navijača su bili ovi, da kažem, jedni korektni fer navijači onako za Partizan i tako dalje. Međutim, našlo se 20%, otprilike petina navijača, koji su u jednom delu hale razvili ogromni transparent, ja mislim, Toni Ustašo ili tako nešto. Nije problem u Toniju, toliko koliko je problem u Rađi. Dobro, ajde, sad ja njih nešto i ne razlikujem, ali čak je bio i veli transparent u fazonu onog događaja kada su Hrvati, jel tako, sišli sa postolja kada je Jugoslavija osvojila valjda prvenstvo Evrope. Sad ovi vraćaju taj događaj iz njima znanih razloga na velikoj paroli, i tu se bljuju Toni Kukoč i Rađa. E sada, pazi, nas dvojica, baš ko nas prati, šta sve pričamo na ovom radiju, stvarno, apsolutno nikad nismo pokazivali ni neko, ne daj Bože, jugoslovenstvo, niti neku, ne znam koju, ljubav ili bratstvo sa susjedima Hrvatima. Čak smo, ajde, ako ćemo tačno, bili uvek kritički orijentisani i prema Hrvatima, i naročito ono što su nam radili u prošlosti i zločine koje su činili, pa i ovo elemente tih ustaštva kojim se i dalje vuku i ovoj najnovijoj državi, znaš. Ali opet, znaš, mi se prikazujemo u nekom svetlu namerno, pazi, namerno, što bi rekao pokojni Tito, sraću na to, je smišljeno po meni. To je po meni smišljeno da ovi, ta grupa navijača, pazi, nisu oni mogli transparent 20 metara dužine i metar i po visine da odštampaju kod neko od njih u garaži ili u dvorištu, nego je evidentno da je to organizovano na nekom mnogo ozbiljnijem i većem mestu i finansirano da se napravi. I šta je sada cilj toga, da mi naprešemo UA, Dino ili jebem ga koji Ustašo, na primer, kad se to pojavi? Naravno, to se sada slika kamerama, to se sad pojavi u Hrvatskoj, u Jutarnjem listu, na naslovnoj strani, evo kakvi su Srbi, pazi, evo kako oni nas prozivaju Ustašama, evo kak, i tako dalje. I to je namerno napravljeno, razumeš, da se napravi kontra, što se stalno radi. Evo i sad mi se, što si ti već pričao u prošloj emisiji, Srbi
ovaj, koji su od genocida najstradalniji narod u Evropi, ajde da ne kažem u svetu, možda ajde da računaš Jevreje ili Jermene, da su nam tu rame u rame, ali mi smo u Evropi, ovoj današnjoj, kad gledaš po broju žrtava od genocida na prvom mestu, koliko smo pobijeni, i to ubedljivo. I ubedljivo. I sad narod, pazi, koji je najviše stradao od genocida, i to od lokalnih suseda Hrvata i Mađara najviše, pa i Bugara, da ne idemo dalje, sada se mi proglašavamo za genocidni narod. Pazi sad to. Znači, to je jedan spin, što bi se reklo, i onda da bi se to potvrdilo, onda se guraju oni koji to rade, razumeš? Ovaj, oni sad su pripremili ove navijače da nas blamiraju. Stvarno da nas blamiraju. Jel, ja sam čeka, nisam ja pratio, možda ti pratiš te sportiste, šta ko izjavljuje i tako dalje, ali pazi, koliko sam ja video, ovi su valjda, jel su ovaj obojica Dalmatinci, jel tako, iz Splita, i Rađa i Kukoč, jesu, jel bi ga, ja mislim. Ja se pravo, čak pravo da ti kažem, ako mene pitaš, oni su mi čak bili blago nesimpatični, jer su pomalo jugonostalgičari, znaš. Pa mi tad to čak nije ni simpatično, znaš. I takav je među njima bio i onaj Ćosić koji je išao, igrao u Splitu. Što, ali s druge strane, ti imaš, pazi, Vrankovića, zamisli sad ti, koji je bio njihov reprezentativac i koji je vikao, u Kninu je, kad su oni osvojili tamo sve, podigao onaj pozdrav, Heil Hitler, i vikao za dom spremni. A pazi, čovjek poreklom Srbi. A nećeš vjerovati, pored njega stoji Dino Rađe. E, je li bio Dino Rađe? E, pa dobro. Prvi dan po okupaciji Knina ili čišćenju, ili ako hoćeš genocidu koji je izvršen u toj Oluji, stoje, znači, prvi sljedeći dan nakon toga, gore na tvrđavi stoji, pored Tuđmana stoji ta isti Dino Rađe, kome se danas kliče u areni. Tako da vidi, mislim da si ti Malkice pogrešio. Pazi, ne, dobro, slažem se, to je, ništa nije crno-belo, razumeš, onda je Rađa ili Dino... A to sve na inicijativu, samo izvinja, to sve na inicijativu Tonija Kukuča, koji je 92. kad su igrali olimpijadu, kad im je Tuđman rekao kao da pobedite, da uđete u finale s Amerikancima, rekao, dogovoreno, mi ćemo ući, ali vi onda nam organizujete janjetinu na Kninu, znaš. Tako da, pa dobro, nije ta priča, pazi, ti si to malo razvodnio, mislim da shvatam šta hoćeš da kažeš, ali pazi, ajde budemo realni. Pričali smo prošle nedelje, je bila priča o ovom sinku Dinku, koji je, znači, jedan otvoreni govor mržnje, razumeš, ono, klasičan predstavnik ovih neonacista koji vladaju trenutno svetom i koji su dobro infiltrirani, razumeš, i na našoj državi, i to je tragedija, znači, čovjek koji je profesor, koji jednostavno ima te nacističke izjave koji govora mržnje i targetizacije ljudi, da uopšte predaje deci, da može bilo koga da obučava i da bude državni službenik. Ove nedelje sada imamo situaciju u areni. Pazi, ajde zavisi hipotetički. Prvo i osnovno, naši sportisti sve ono vreme rata su se zaista držali tako da nisu stajali ni na čiju stranu, ništa nisu komentarisali, narod, podržavali su svoj narod manje ili više, su se pravili mrtvi. I jednostavno su bili, da kažemo, zaista bili sportisti i bavili se sportom. Što se za Hrvatske... Sportiste ne može reći, oni su zaista bili vatreno sa onim svojim izjavama i delovanjem i tako dalje. I podržavali su svoju vladu u nastojanjima da urade to što urade, a to što su radili, znači, genocidu tim sukobima 90-im nad srpskim stanovništvom. Tako da, pođi od toga. Ajde da, ono što su sišli sa onog pobjedničkog postolja, to im se vraća, mislim, to će da plaćaju normalno dok se jednostavno ta neka karma ili dok se jednostavno ne okaje to što su uradili, ali meni je samo problem što mi njima svesredno pomažemo u tome da oni okaju nekako svoje, da se zaborave njihovi gresi. Ne možemo mi da očekujemo, bez obzira što je snimljen film, bez obzira što su oni nekakve zvezde NBA, boli me bre baš uvijek. Ne možeš ti čovjeka koji je, kako se zove, izašao gore na Knin, slavio Oluju,
ne možeš ti njega da dočekuš ovacijom u Beogradu. Na šta bre ovo liči? Boka će... Pa dobro, pazi. Rekao, izvini, samo da ti kažem jednu stvar. Ja to tvrdim, ja znam da si ti ne slažeš sa time, ovaj, ako ti je taj odnos, recimo, 80-20, to je upravo ono što ja govorim sve vreme. To ti je odnos stanovništva u Beogradu. Beograd je najmanji srpski grad u Srbiji. I ovo ti je, možda čak i najveći antisrpski grad je Beograd. Znači, samo u Beogradu mogu da bude te gadosti da ti svira onaj što je zabranjivo srpsku zastavu da četiri arene puni, ne znam, da, i tako dalje. Evo ti sad situacija sa ovima. Ovaj, šta on ima, šta mi imamo njemu da skandiramo? Kakva priča, o čemu mi pričamo? Kako skandiranje, bre, čoveku koji je to što igra za reprezentaciju Jugoslavije, dobro, super. Dobio je priznanje za to, završena priča. Igru si za Hrvate, zdušno si, razumeš, navio si, podržavao si Ustaše, viku si što ti kažeš, za dom spremni i ostalo. Šta vrima njemu arena da ga skandira, bre? Boli mi uvo što je snimio film. Puh, šta to mene vrima? Pa dobro, pazi, znaš šta, ali gledaj. To samo govori, da ti kažem, dozvoli, to samo govori, razumeš, stepen poniženja koje smo mi spremni da prihvatimo zarad, ne znam, nekakve fore da smo mi kulturni, civilizirani ili bilo šta, ništa ja nemamo te kulture, kako se zove, mi smo sve vreme kulturni, ne ubijamo zarobljenike, ništa, ovo, ono, a nas je sve manje i manje. Sa druge strane, ovi divljaci, razumeš, sve to rade, ovaj, i šta se događa? Oni ti postavljaju neke uslove, šetiti se tu po Beogradu, vladaju i tako dalje. Znači, pusti te priče to o tome kako je nekom nešto namestio, ne kaže, možda jeste ovako, ali vidi, meni je to sasvim ok, meni nije ok što su oni tamo bili, meni to nije ok što su, što ih je neko pozdravljao, meni je to sve bez veze, jesu oni bili dobri igrači svoje vremenu, ovaj Kukuč zaista tri prste na selu ovaj, uzu sa ovim busima i tako dalje, sa igrač. A što to mene bolio? Ta isti Kukuč iz Džokera izjavio da je on jedan osrednji igrač i da on ne bi mogao da igra basket sa njim. Čemu mi pričam? Dobro, znači, ali ajde sad dalje. To je rađe i tako dalje i tako dalje. Tako da neću da pričam, pazi, to su ti jugo kompleksi koje mi, kako se zove ovde, generalno forsiramo i gajimo i ovo, to ti je još jedan znak ono što ja pričam, da se radi ta neka vrsta pomirenja u cilju stvaranja nove Jugoslavije. Ko to ne vidi, šta da mu radi? Ja bi samo, ajde, kad si toliko raspoložen, ti tu temu ovaj forsiraš, ja ne, ali pazi, gledaj, ti znači pre ovaj raspada Jugoslavije, ti si na ovim terenima, jel tako, imao jako popularnog glumca Rado Šerbeđiju, za koga dobar broj ljudi nije znao da je Srbin, nego su mislili da je Hrvat ili je rođen u Zagrebu i sa, kako on kaže, dečkima igrao mali fudbal i spio vine i bio, kažem ti, deo te Hrvatske. I igrao je naravno u jugoslovenskim partizanskim filmovima Užička republika i tako dalje. I on se nikada, pazi, nikada nismo ni znali da je Srbin. Dobar broj ljudi. I onda kada se raspala ovaj Jugoslavija, ako se sećaš, onda su njegove, onda je u, mislim, Večernjem listu izašao ovaj, izašla pesma ničim izazvana, jer ovaj niti je nešto podržavao tamo Republiku Krajinu, niti radio ništa, i onda je izašla pesma Rade gade. Tako je, ovaj, ako se sećaš toga, i otprilike pesma je bila Rade gade, izađi iz ove Hrvatske, ti nisi naš. E, ta isti Rade gad je već godinama na Brionima, ima svoje ovaj pozorište i radi u domovini tamo svojoj naveliko, znaš. I onda se postavljamo mi ta pitanja, razumeš, relacije prošlosti, budućnosti Hrvata, Srba i tako dalje. Znaš, i onda pomisliš, što bi ti rekao, da sam ja na mestu tog Radeta, ovaj, onda bi valjda došao u prestoni Beograda, ovde živili, otišao u Njujork ako hoće, ima para, jebi ga, ili London ili Moskvu, ne znam gde mu je najbolje, ali on je izabrao da ostane u domovini, jebi ga, razumeš? Ma ok, tako da, ja to razumem, vidi, ne osuđujem nikoga što je ostao, to je njegovo pravo da živi i da voli tamo gde je odrastao, gde je, kako se zove, gde je živeo. I gde ga mreza, jebi ga, pazi. Pa dobro, slušaj, to je sad, to je negde prevaziđeno, ipak taj deo da je on tamo, znaš, otišao u svet, napravio karijeru. Ali hoću ti kažem jednu drugu stvar, vidiš šta je zanimljivo. Opet ti kažem, prošle nedelje divanimo o priči, razumeš, univerzitetskog profesora Gruhonjića. Ove nedelje pričamo o ovome. A još jedna stvar, za to vreme, koliko vidim, u Novom Pazaru se poziva na stvaranje
nekakve Sandžak Republike. Znaš, jako je zanimljivo da ja bi ipak u duhu paranoje, ti mene često optužuje da sam paranoičan, ja mislim samo da sam realan, ja bih rekao da je ovo ipak malo što bi ti rekao sraću na to, u stvari da je ovo sve smišljeno i dogovoreno napad, jer se vidi da je Srbija u nekakvoj defanzivi, vidi se da imamo nekakve probleme, i jednostavno da oni sada svi pokušavaju da komadaju, da nas pritiskaju sve više i više. Eto, ja to tako vidim, znaš, meni je to malo... Znaš šta, ja i ti se nismo dogovarali nešto za teme, ali pazi, meni je sad s ovim povezano, evo, da se nadovežem, da ti govoriš sada da je tu, znači, jedna sinhronizovana akcija iz Hrvatske, Novog Pazara, Kosova, Bosne, pazi, jer nekako isto vreme se proganja Republika Srpska, imamo pojačane incidente sa Hrvatskom, naravno na Kosovu sve intenzivnija frka, i još na vrh svega toga imaš u Novom Pazaru ove incidente, i čak ajde u Vojvodini imaš ovoga iz Novog Sada, znači nekako se zapaljuju vatre na sve strane da izgorimo. I sada je opet meni je šta je zanimljivo, opet ja sam malo dosadan sa tom medijom, ali ako nisi primetio, naš predsjednik Vučić je bio pre par dana u Francuskoj, i onda ako uzmeš da čitaš, na primjer, propagandni list SNS-a Politiku, to je naslovna strana, pazi, Macron i on, zagrljeni, onda piju konjake, to je jedno večno prijateljstvo između nas i Francuske, pa ovaj sad izjavljuje da je Srbija uvek bila deo Evrope, pa ja tebe serdare, ti mene Vojvodo, i onda, pazi, nama Politika prikazuje taj susret kao susret dva najbliža prijatelja, dva najveća prijatelja Makrona i Vučića, i bratstvo neverovatno kako se postojalo nije između Francuske i Srbije. Sutradan, pazi, ne posle 5 dana, ne posle mjesec dana, nego sutradan, pazi, sutradan, Macron izjavljuje da će Francuska, kao ajde da kažem najjača evropska zemlja, u potpunosti da podrži rezoluciju o tome da se srpski narod proglasi kao genocidan u vezi Srebrenice. I usput izjavljuje kao mi ne smemo da zaboravimo srebrničke žrtve. Pazi, to se dešava u dva dana, pazi, u dva dana. Jednog dana mi ga veličamo, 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 sledećeg dana on nama kaže da smo genocidan narod. Isto tako, ne znam da li si primetio, da je najveći Vučićev prijatelj, kad vidiš ko je Erdogan, koji je, pazi, najveći borac za nezavisno Kosovo, koje tamo nema ko se više trudi za nezavisno Kosovo od njega. I treće, i taj Orban, koga smo mi kovali u neke prijatelje najveće koje imamo, i on je, pa to niko ne sme da objavi od ovih Vučićevih medija, oni su organizovali prijateljsku fudbalsku utakmicu sad pre nedelju dve dana, kad je bila neka nedelja serija prijateljskih utakmica u Budimpešti, Mađarska, Kosovo, gde su bile, svirale se himne, amblemi jedne i druge države, i to, pazi, utakmica je napravljena na poziv Mađarske. I onda, pazi, mi se tu ložimo kao prijatelj Macron, prijatelj, ne znam, Erdogan, pazi, prijatelj, idu i izljube se, ne znam koliko, pa onda imamo Balkanski savez sa Albanijom, pazi, koja nam praktično uzima teritoriju. Pa to je jedna ludost apsolutno totalna. I ovo što ti kažeš, tu se slažem s tobom, da meni deluje da to sad u jednom momentu postaje iz niz nekih nezavisnih događaja, u stvari i nisu nezavisni, znaš. Ovako na prvi pogled izgleda da ovi iz Novog Pazara nemaju nikakve veze sada sa ovima što su Dina Rađo napali, ili ovima na Kosovu dole koje prave incidente, ili sa ovim profesorom u Novom Sadu. Međutim, kad malo to razgrneš,
vidiš da je to u stvari iz iste kuhinje. I što ti kažeš kako bre ovi iz Novog Pazara, tamo ima dosta ovih muslimana, pravo da ti kažem, mi smo malo i očekivali jednog dana da ne daj Bože tamo nešto i bukne kad vidimo šta rade po celom svetu, pa kako baš sada im bukne, pazi, baš sad. Pa ne znam, ono što ja jedino mogu da zamerim, mislim, može dosta toga se zameri našoj vlasti i predsjedniku, ali ono što se definitivno zamerim, to je što država ne reaguje na sve te govore mržnje, što zaista država može, prosto, gde su sve te nevladine organizacije da sve to spreče, da se bore protiv toga, mislim da je to nešto na što država treba da reaguje, ne kažem ja sad dole da treba da se pojavi vojska na Vraškoj oblasti, da tamo zavodi nekakav red, ali prosto, država mora svojim aparatima prisile da jednostavno sankcioniše sva ta ponašanja. Mislim da to nije dobro, ja se slažem da su to mogu da budu i nekakve false flag operacije, da on sad može da mulja ili prihvatio te nuklearke i nuklearni otpad, pa da mi ne znamo šta oni u Skupštini rade, da se mi sad zabavljamo sa ovima, da oni u Skupštini recimo taj moratorijum koji je donesen još 80. godina promene, jer to je jedina zapravo brana ili kočnica tome da mi ne gradimo te nuklearne elektrane, ali s obzirom da oni ništa ne poštuju, mislim da i taj moratorijum mogu da nekako zaobiđu, ali mislim da je to može da bude s jedne strane ta neka, kako da kažem, dimna zavesa, ali ono što je sa druge strane priča, opasne su to teme da bi to bila dimna zavesa. Znaš, opasno je podgrejavati sve te ludake koji veličaju i kako se zove muslimanski taj fundamentalizam u Bosni i na našoj teritoriji. Opasni su svi ti ludaci koji podgrevaju sve te baliste dole na Kosovu i Albaniji, kao i u Mađarskoj sve te Hortijevce i sav taj ološ koji postoji. Znači, to su zaista opasne stvari, ali neko će se setiti da može da se iživljava i da može opet da se ponavlja sve. Mi trenutno nismo, kako da kažem, realno neka respektabilna vojna sila koja može da odgovori ukoliko dođe do nekih ozbiljnih sukova, ali u svakom slučaju nije ni vreme, kako da kažem, geopolitička situacija, to svi vidimo, u svetu se menja, Francuzi su poslali svoju legiju dole stranaca, prvi taj neki kontingent, onaj ruski ministar im je obećao slobodno ih pošaljite, sve ćemo da ih pobijemo, tako da vidimo i onu situaciju sa Iranom i Izraelom. Mislim da nije pametno sad uopšte igrati se sa vatrom. Ako planom neki veći požar je ovde oko nas u svetu, lako bi mogao se zapali neki požar kod nas, pa onda mislim da u tom trenutku ne vredi to što si na vlasti, kako da kažem, kad ima zemlju u ratu. Nije to baš najsrećnija situacija i uvek je loše. Rat je s jedne strane dobar za biznis, ali dobar je za biznis upravo za taj vojno-industrijski kompleks, ali nisam siguran da za ovako neke muljaže da je to dobro, ali dobro, Bože moj, sad eto, kažem, to je jedino što možemo u ovoj situaciji, a jedina stvar koju bi zamerio vlasti, to je što ne reaguje, brate, pohapsi to, tog dinka smeni, govor mržnje, nema šta, sklanjaj to, kako se zove, ne organizuj takve stvari, takve incidentne stvari, da će ti dovoditi ustaše, osvedočene ustaše u sred Beograda, mislim, zašto? Pazi, to je... Meni to sve bez... Pa dobro, ali pazi, opet, za razliku od tebe, ja... Ti, da li se praviš da ne znaš ili ne znam šta, ti kažeš da ova država treba da sankcioniše to i to. Pazi, ova država ovde nešto, ako treba nešto da sankcioniše, ona treba da dobije dozvolu od kao kolonija od gazda. Znači, tu treba onaj Hill da kaže može. I onaj ako Hill kaže ne može, onda ne može. Jesi ti vidio tu blamažu? Sad pazi, ja sad čujem da li je to istina ili ne, ali evo slušam od ovih ozbiljnih komentatora da se nama dešava da imamo već na 3-4 puta sam čuo, jednom sam čuo na predavanju koje sam snimao gdje su bili ovi vojni veterani, meni je to delovalo kao neka, što bi rekli, izmišljotina ili kao neka teorija zavere, da mi u našem general štabu imamo jedan sprat gde su oficiri NATO. I onda, pazi, sada tu postoji priča da mi u stvari neke krupnije stvari, ni kupovinu oružja, niti ne znam raspored snaga ili bilo šta, ni ne možemo da uradimo bez njihove dozvole. I s druge strane, znači mi smo praktično, samo nam još nisu rekli
ovaj NATO zemlja. Mi sad već imamo i po standardne njihove mečizme i polako oružje i evo sad od Francuza da kupujemo opremu bez obzira što uzimamo nešto od Rusa, ali kad vidiš mi smo pod NATO kapom. I sad si skoro imao da mi imamo, ja to i ne pratim i mislim da je to jedno zajebavanje, ali opet je bio razgovor između opozicije i vlasti u ovim sad izborima i tamo je kao prisutan na tom sastanku ambasador američki. I sad ajde ti zamisli u bilo kojoj zemlji na svetu, zamisli sada da ti čuješ u Češkoj, na primjer, ajde, ili u Slovačkoj, ili u Portugaliji, jebi ga, da imaš sastanak između opozicije i vlasti, a da je tu prisutan i američki ambasador. Pa znaš šta je ovo poenta? Ovo je dobro. To je sasvim dobro, zato što ranije su odlazili u ambasadu po instrukcije i onda se gubi vreme, znaš, i to je sve, troše se energija, novci, resursi. Auto, benzin za auta. I tako je, tako je, tako je. A ovako lepo, brate, čovjek dođe, tu su svi na okupu i onda im izdeliš tako da radi i sve je u redu, znaš. Tako da, meni je to okej. Okay. Pazi, pa mi smo kolonija, pa šta se mi zezamo? Pa onda mi ne znamo da imamo gaulajtere i da smo mi jednostavno dovedeni na nivo neke nekakve bedne, ti kažeš, pridruženi član NATO. Ne, mi smo NATO kolonija, prosto. Ne, ja verujem, pazi, pazi, ja sam, mi smo uvek, dobro, to je došlo iz naših vremena, a to i ne pratimo što ti kažeš, ipak smo mi lokal patriote, pa pratimo ovde što se dešava na našim prostorima, a baš ajde, evo ja i ti, na primer, da nas neko priča, pita koji su sada ovaj odnosi između Vijetnama i Kine, uvek oni imaju neku gužvu, nemamo pojma, naravno, ili da te pita neko kako Kenija i Tanzanija između sebe ovaj sarađuju, ajde, to nas ne zanima. Međutim, sada kad gledaš ekonomiju, ja sam negde pročitao da smo mi kao ekonomija bolji samo od subafričkih država, znači od subsaharskih, izvinjavam se, znači ovi Sahara i ovaj Čad i ovaj Mali, znaš, koji su beda da nemaju da jedu, mi smo od njih bolji. Ali već ove tamo centralne ozbiljnije države, ne znam, Kenija, ovaj Nigerija i tako dalje, Južna Afrika ili dalje, mi za njima debelo zaostajemo. I sada, kako je izgledao taj neokolonijalizam? Znači, kad su ovi, na primjer, Englezi ili Francuzi napustili neku koloniju, oni su to formalno napustili, dali ovim crncima sada bude na vlasti, ali i dali ih zavrću uši. I šta oni urade? Oni urade tamo i ovaj uzmu jednu planinu koja ima neki kobalt ili ne znam šta ima od rude i ovim crncima i poglavicama daju neku lovu ovaj da mogu lepo da žive, a oni ovaj uzmu ovo brdo ili planinu kao da je njihova. Apsolutno kao njihova. Jer su na tom nivou kolonijalnom crnačkom. I što je najzanimljivije, mi to isto radimo ovde. Mi to isto radimo ovde, mi dajemo Bor i celu planinu Kinezima koji ograde to žičanom ogradom i imaju tamo svoje robijaše i svoje policajce, to je njihova teritorija. I ti ne možeš ni da uđeš tamo. Znači, mi smo deo svoje države dali, jebika, razumeš, dali isto ko oni crnci. I oni nama daju neku bednu, bednu ovaj rudnu rentu, a odande tonu zlata mesečno nose ili više za Kinu. Neko kaže na dan, mislim da je to preterano. Ali opet oni su sada, Kinezi, mora se, pazi sada, ovi mi govorimo o Rio Tintu, kao znaš, koji treba da nas, ovaj, ne znam, kompanija koja će da nas ovde razjebe sa trovanjem, da je to najveća kompanija na svetu. Pazi, Rio Tinto je sedma po veličini, znači nisu mali, ali ipak su sedmi u svetu i čak je, drugi su u Australiji, oni su kao Australija, australijska kompanija, tamo im je u stvari multinacionalna, ali tamo im je centar. U Australiji postoji veća kompanija rudna BHP. Ali što je najzanimljivije, znači prve tri najveće rudarske kompanije u svetu su kineske. I Kinezi su, mora se priznati, ovaj izuzetno usavršili tu tehniku, tehnologiju sada modernu ovaj rudarstva i oni sad izuzetno efikasno i brzo vuku to zlato i tu rudu gde god dođu u Afriku ili u Srbiju, a to dođe isto. I evo samo to pričam celu priču da smo mi
teška kolonija, pazi, onako teška na nivou ovih afričkih. Na nivou afričkih. Da se vratimo na početak tvoje priče, da si rekao kupili smo silne crnce, istina kako stvari stoje, pogrešne crnce igrače, ne one prave. Hoćeš da kažeš da sad jednostavno, eto, imamo afričke klubove, imamo afričko ponašanje prema nama, imamo afrički standard. Hoćeš da kažeš da smo mi sad u svakom slučaju postali Afrika, još samo ostaje da, ne znam, da na zastavu dodamo nekakav kalašnikov ili nešto šta je naše, naše. Koplje, jebi ga, znaš šta, pa ja čak mislim da smo gori od Afrike. Mi smo imali onu pušku koja je bila jako dobra, ovaj kokinku, mogli bi nju da stavimo na zastavu, da dodamo dve kokinke onako u krst. Taman, tu smo negde na tom nekom vremenu, to je 19. kraj 19. početak 20. veka, da se vratimo nekih 100 i nešto godina nazad i eto, to je taman tako kako treba. Ali gledaj, znaš šta, mene je iznenadilo, na primjer, od Indije, dobro, koje država ima neku tradiciju i tako dalje. Ja sam u Australiji sreo nekog inženjera građevine ovog Indusa, razumeš, koji je došao sada u Australiju. I nešto mi pričamo i on se zaprepastio, pazi, zaprepastio kad sam mu ja rekao da sam ja završio fakultet mašinski na srpskom jeziku. Pa kaže, kako na srpskom jeziku? Pa ja kažem, kako na srpskom jeziku, tamo sam studirao, tamo sam rođen. Jer kod njih je studiranje isključivo na engleskom jeziku. Isključivo na engleskom jeziku, jer oni smatraju da je njihov, valjda, onaj indijski jezik nije dovoljno dobar i oni sada studiraju na engleskom jeziku, što je jedno teško, teško po meni, kako bi ti rekao, ponižavanje svog rođenog naroda i svoje rođene nacije i svoje tradicije koje traje 5000 ili 6 godina, daleko više nego taj engleski jezik koji oni koriste. I što je sada ovdje meni ovako zaprepašćujuće, da je, na primjer, u svoje vreme je ova Mihajlović odlučila da se sednice ministarstva njenog održavaju na engleskom jeziku, ako se sećaš to, na engleskom jeziku da se održavaju sednice. I ti sad opet imaš neke, kao imaju neku konferenciju, pa bit će to na engleskom jeziku. Pa onda, pazi, to je, ne znam, sad ja odlepi na drugu temu, ali to je opet deo kolonijalizma koji nam dolazi. Ja sad pitam neku gospođu, gde radi, šta radi, kaže, ja sam property manager. Kaže, property manager. I sada, pazi, sad, ajde, ja pravo da ti kažem i znam šta je property manager, ali onako se zaprepastim, čoveče, koliko ovde sada počinje to korišćenje engleskog jezika i kad treba i kad ne treba i na silu. Da se zgroziš, jebiga. E, ono, klinci u autobusu, by the way, pa kao, znaš, priča, pa kaže by the way. Pazi, engleski izraz by the way, ne znamo dakle to. I onda vidiš da nam taj kolonijalizam polako dolazi i onako iz drugog plana, znači sa uključivanjem engleskog jezika, sa popularizacijom što ovi rade odavno. Znači, mi smo odavno postali, da ti kažem, nekako, nažalost, kulturna kolonija sa tom popularnošću engleskih serija, Hollywood filmova, engleske muzike, sad ubacivanjem engleskih reči i tako dalje. I uz to sada postajemo i materijalna kolonija s druge strane, znači ono što mi imamo ovdje da vredi ovoj zemlji, kako bi ti rekao, to su nam naravno rude ako ih imamo, to je voda, izvori koje imamo, vodni tokovi da pravimo struju i zemlja da rađa. I mi sve to dajemo strancima. Zemlju će da nam otkupe Arapi, priča se da će da se proda i EPS i čak Đerdap, ove rudnike ni nijedan više nije naš. I onda na kraju se onako ozbiljno zamisliš, ako ovo nastavi, šta ćemo uopšte dalje, pazi. Imaćemo, mi nemamo ni jednu banku našu. Nemamo ni jednu banku, banke slovenačke koje su, ja ne znam, mađarske, eto ja štedim u mađarskoj banci OTP. I kad odem da podignem pare, imaš i opciju mađarski jezik.
Znači, mi smo napravili zemlju da ničeg nemamo, čoveče, nemamo, da ti ne pričamo, mi smo već o tome govorili, da smo mi nekada imali zemlju kakav god bila ona Jugoslavija, socijalistička, federativna zemlja u kojoj si mogao da kupiš domaći televizor, domaći šporet, odlične košulje, sećaš se, Rudnik, da odeš u Kluz, da izabereš odelo svetsko, da odeš u prodavnicu Simpa nekog ili ko je bio Vranje, da uzmeš nameštaj koji je na istom nivou ko ovaj koji je bio tamo. Da ne pričamo o drugoj industriji, da smo mi taj bakar, rudu, mi smo prerađivali rudu, od rude pravili bakar, pa od bakra valjali u valjaonici limove. Znači, ceo proces, finalni proizvod, znači, pravimo ovde lim od rude koje nam je Bog dao nama Srbima da imamo, a sada dali planinu Kinezima. I sada, to nam je sadašnja situacija, 2024. E sad ti možeš da zamisliš šta će da bude, na primjer, 2030. za 5 godina i to će brzo da dođe, razumeš? Jer ovo sve ide nizbrdo. Ovo sve ide u rupu. Neće ovde da nam bude bolje, nego može da nam bude samo gore i gore. Šta da ti kažem, to je ovaj, e sada po meni da šta je, ja, ovi svi daju neke savjete, pametni ovi ovaj analitičari i tako dalje, po meni ovde je samo jedna ova neka vrsta revolucije treba da se desi, što ne mislim revolucija, znači kada kažeš revolucija, imaš evolucija i revolucija. Revolucija se smatra za brzu promenu, a evolucija za neku postepenu. Mi sad vezujemo sad za revoluciju uvek za, ne znam, tamo boljševičku ili ne znam koju francusku. Znači, ne mislim ja ovde da treba da bude revolucija da sada neko oružjem smeni vlast, pa da dođe neka vojna hunta, pa da dođe drugi, pa sve da promeni, nego revolucija treba da nam krene u organizaciji privredno ove države i u organizaciji ovaj institucija, ako hoćemo da ne upadnemo totalno u rupu iz koje ne možemo da izađemo. A sad je, po meni, sad je, ova vremena su poslednja vremena, čoveče, da stanemo i da se osvestimo. Ili ovako, ako nastavimo, odosmo bre, evo, ja se, ne znam koliko ti imaš taj auto, ja se vozim autobusima, čoveče, znaš ti koliko sada sve više više vozača, ja bre odem, nemam ja ništa protiv toga, ali pazi, ja odem na autobus, voze ovi, ne znam koji su, jebi ga, Šri Lanka, odakle su, prođem kroz Vukov spomenik, na klupi sede trojica oni što voze hranu, koji su neki polužuti, neka Mongolija, šta je, jebi ga, oni su tu, a onda prođem pored građevine gde rade Turci. Eto, ja ne znam, ti si malo, evo, ja sam tu negde u centru grada gde se to valjda više primećuje, a da ti ne pričam ovako po ulici kad ideš, ne možeš da omaneš kod mene, pazi, evo gde sam ja na Vračaru, i da polako kreneš peške do Terazije, 100%, pazi, 100% ćeš usput negde da čuješ ruski jezik, pazi, 100%, pazi, nije to može da ti se desi, nego ti ja garantujem 100%. I onda smo mi ovde, eto, vidiš šta nam napraviše, pazi, jednu neku multikulturalnu državu, i to ajde ovi Rusi u redu, došli nam neki, ajde, bar su naši ovaj Srbi poreklom, i bar su onako beli ljudi, i bar su neke inteligencija, što i nije loše. Ali pazi, što primamo ovu Kurtu i Murtu, dno dna iz Afrike i Azije, ovde će da nam se namnože, ima da nas pojedu. Ja ti samo pričam jedan zanimljiv slučaj, ne daj Bože, nema veze s nama. Imaš ostrvo Fidži, čuveno u Tihom okeanu, koje je inače poznato kao turistička destinacija, i nezavisna su država, Fidži. I taj Fidži je imao pre jedno stotina godina, oni su ugajili, ne mogu da ti kažem šta, da li neki pamuk ili tako nešto što je trebalo da se bere, i onda su uvozili Induse iz Indije da to rade. Danas na Fidžiju imaš veći broj Indusa nego ovih originalnih Fidžijanaca. Oni su ih pretekli u broju na ostrvu Fidži.
imaš veći broj ovih Indusa nego što su ovi, ne znam, Indonežani ili šta su oni originalni. Pretekli su ih u broju, a to će da ide u sljedećim godinama na više, jer ovi se množe, a ovi manje. Tako da će ovih Fidžijanaca na kraju za jedno 20 godina da bude četvrtina i onda će ovi Indusi da im preuzmu državu. Naravučenije, ako želimo da ostanemo većinski narod, ne smemo da gajimo pamuk.